Pa mislim da uživaju, videli ste da su ovde izuzetni uslovi, teren sa veštačkom travom, malo je hladno, ali mislim da to njima ne smeta. Oni imaju ovde sve kapacitete, zahvaljujući našim dobrim odnosima sa upravom javnog preduzeća Ade Ciganlije, nekoliko slačionica, mislim da i roditelji koji posmatraju ovo imaju komoditet, vidite, igra su u večernjim časovima. I ovo je jedna u nizu naših akcija kojim pokušavamo da se uskladimo sa standardima FIFA UEFA, znači u korak sa Evropom i svetom. Naime, mi smo za decu mlađe od 2000. godine koje su selektirane ili neselektirana imali jedan veliki problem, jer oni iz balona direktno izlaze na veliki teren, teren velikih dimenzija. Dakle, ovo je fudbal 9, od proleća ćemo da krenemo i sa fudbalom 7 i sa fudbalom 5. Fudbal 9 se igra na dimenzijama 70x40 metara, to su FIFA-ni standardi i mislim da je ovo pravi put za odrastanje dece. Deca danas počinju sve mlađa da se bave sportom, sve mlađa počinju da treniraju organizovano fudbal i ovo je pravi put. Oni ne bi smeli iz balona da izađu pravo na veliki teren, nego upravo ono što FIFA radi i što FIFA preporučuje, Fudbalski savez Beograda će izuzetnu pažnju posvetiti ovom projektu i deca su nam najmlađa, deca su nam budućnost, fudbal nam je malo rezultatski u krizi i jedini način da se vratimo na veliku svetsku pozornicu na pravi način jeste da sistemski rešavamo probleme, a to je da krenemo da se ponašamo onako kako se ponašaju uspešni, dakle Evropa i svet, i ovo je jedan od projekata koji ide u tom smeru. Stručnjaci su saglasni da svakako ovde ima velikog potencijala i velikih talenata. Ja mislim da će i oko vaše kamere to da zabeleži. Pogledajte koliko su to mala deca, a pogledajte kako kvalitetno fudbal igraju. Ja mislim da je nekad čak veće uživanje pratiti ovaj fudbal nego onaj seniorski i mislim da na području Srbije svakako postoji kvalitet, ali da imamo problem sa strukom, da imamo problem sa sistemskom organizacijom cele fudbalske organizacije i da samo malo sluha, malo više pameti, bez improvizacija, sa organizovanom akcijom naši klubovi ne treba, i reprezentacije u krajnjem slučaju ne treba da brinu za budućnost. Znači, talenata ima, treba im posvetiti veliku pažnju i postaviti se tako da nađemo sistemsko rešenje da oni ne odlaze pre mladi u svet. Pa trebalo bi, njihova politika kluba je da ne učestvuju u ovim godištima, u organizovano u takmičenjima, ali mi ćemo popričati sa njima. Ako im je interes da učestvuju, vrata su im otvorena, mi bi voleli da se ovo masovi, da imamo i nekoliko liga, a kažem vam, imat ćemo i ligu 7 i ligu 5, prosto da idemo postupno, da ova deca kroz odrastanje imaju stepenik po stepenik i naša je sreća što mi u Beogradu imamo ovakve uslove. I na Sinđeliću je napravljen jedan novi teren sa veštačkom travom, napravljeni su reflektori, tako da idemo, omasovit ćemo ovu akciju i nema brige za budućnost našeg fudbala.